Na šta ste ponosni u svojoj političkoj karijeri? Na to što sam vodila Skupštinu na način koji je znači usvajanje reformskih zakona u nenormalnim okolnostima i to danas priznaju one koje sam propisno kažnjavala. Na to da sam počinio manje grešaka od onoga koliko sam mogao. A zbog čega se kajete? Možda je trebalo svih ovih godina da vodim neke faktografske beleške da se mnoge stvari ne zaborave i da budu jasnije. Zbog toga što sam uradio više loših stvari nego što sam morao. Šta vam najviše smeta na političkoj sceni u Srbiji? Neodgovornost, potcenjivanje građana i igranje njihovim sudbinama. Laž i lopovluk. Kako vidite Srbiju danas, 20 godina posle pada gvozdene zavese? Kao da nam je ta gvozdena zavesa ove zemlje pala na glavu i da nikako ne možemo da se od toga oporavimo. Kao jedinu zemlju u kojoj niko nije shvatio šta se dogodilo pre 20 godina. Šta beli Šengen znači za građane Srbije? Pa mogućnost da vide Evropu svojim očima, a ne da ih drugi plaše njom. Znači mnogo, ali nije najvažnije. Kako vidite Kosovo danas? Kao nedovršeno društvo za one koji tamo žive, a kao frazu za one koji ne misle o njima uopšte. Kao deo Srbije, ali i kao deo teritorije na kojoj smo mi kao Srbi i kao država Srbija malo uradili za svoj narod. Kako komentarišete uvođenje carine na severu Kosova? Pa jedan u nizu dokaza da se ne može ignorisati realnost i život. Loše i nepotrebno. Da li Srbija treba da uđe u NATO? Da. Najmanje rizičan i najjeftiniji način da se obezbedi sigurnost. Srbija je vojno neutralna. Tako piše Ustav u Srbiji, on je sveto pismo za sve građane ove zemlje. Po čemu pamtite skup na Gazimestanu 1989? Pre svega po mučnom osjećaju, kako zbog zloupotrebe ljudi, a tako i zbog nagoveštaja propasti koja je usledila. Po velikoj nacionalnoj energiji, probuđenoj nadi, a 10 ili 20 godina kasnije po brojnim razočaranjima. Koliko je danas u Srbiji izraženo političko nasleđe Slobodana Miloševića? Pa najviše u politici onih koji su na njegovoj ideologiji parazitirali. Tu pre svega mislim na radikale sa i bez bedža, ali i na Koštunicu. Plašim se da od nasleđa svih političara nećemo imati mnogo vajde, trebalo bi više da gledamo u budućnost. Kakav je stav Srbije prema 11. julu, danu sećanja na genocid u Srebrenici? Ignorantski. Mislim da svi u Srbiji jednako osuđuju sve zločine i one počinje nad našim narodom u Krajini, nad našim narodom u Bratuncu, kao i nad muslimanima u Srebrenici. Po čemu se politika LDP-a razlikuje od politike DS? Kad mi kažemo Evropa, to podrazumeva suštinsko menjanje Srbije, a ne samo sporadično, kozmetičko ili formalno približavanje Srbije Evropi. Plašim se samo da je možda više strasti u politici LDP-a. Rezultat je otprilike isti. Po čemu se politika naprednjaka razlikuje od politike radikala? Pa radikali imaju neku politiku. Samo zlobni ljudi ne žele da vide tu razliku. Da li su Srbiji potrebni vanredni izbori? Jesu, ali kao prilika da se takmičimo u sposobnostima za reformisanje. Preko potrebni, jer bi oni stvorili i rodili novu nadu i novu perspektivu za budućnost građana ove zemlje. Kako vidite svoju stranku za 5 godina? Kao najznačajniju i najaktivniju stranku u vladi koja doprinosi potpisivanju ugovora sa Evropskom unijom. Vidim je kao vladajuću, a nadam se da ćemo umeti da uhapsimo one koji će kršiti zakona, nećemo ih kriti pod sopstvenim skutima. A stranku drugog sagovornika Dvougla? Obzirom da im je trebalo 18 godina da skinu sliku Šešelja, teško da će za 5 godina uspeti da promovišu zaista politiku, a ne politikanstvo. Želim im sve najbolje, ali ih ne vidim. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Ne mogu da cenim fanatičnost. Oštrinu, žestinu i šarm. Šta mu zamerate? Kao političaru sve. Kao građaninu što nije godinama plaćao komunalne usluge. Vanredno stanje, lično ništa. Šta biste mu poručili? Da ne bude onakav kakav jeste. Samo napred.